I poslije ja se Kris baš dobri pošto domaći, a danas snijamo jedan video ići čovjek po selu. Eto. Tražimo kuću, znači počnemo, idemo ovamo. Znači da vidite. Odakle krećemo. Evo, znači krećemo odavde. Moj vozač je kameran, pokažite. Tu sam ja. Da, to je. I nemojte, molim vas da mi dolazite na kuću, znači neću vam izlaziti napolje uopšte. Znači, ako me sretete u gradu može, ali ovako ne. Eto. Ajde, ja stavljam povez. Samo da ja to namestim. Imamo ovo, ako mi neko bude zvao, eto baš, da ne bude totalno odsečen. Da i ovaj juče komentarisao u početku live-a. Mogu li bar da vam dam zvučne efekte? Ne može, sad ne treba mi zvučni efekti. Sad mi zvučni efekti ne treba. Šta je pravi, bret? Da. Dobro, onda. I juče su trebali. Jučevi su tamo. Da. Ja tebi verujem. Vidimo se na drugoj lokaciji. Snima? Evo, nismo ništa gledali, znači, ja ne znam sad gdje smo. Okej. Ako, znači, imamo sigurnosne šifre, ako je nešto u opasnosti, znači idi levo ili desno. Ideš levo prvo. Levo? Da. Evo mi govori di sam. Ne, samo moraš levo da kreneš. Stavi. Levo. Ajde to mi kaže ima neki stup ili nešto. Nemaš, ideš sam pravo. E to sigurno tu od postoji? Da. Jesi na sredini puta? Da, samo idi pravo. Ne znam, sad ne znam, koji si da... Ej, ako... Ovamo auto neki, va? Ne, ideš pravo. Jesi ja vidim dobro? Levo. Levo? Desno. Nemoj tamo. Levo. Da ne udeš u zid. Koji zid? Pravo, idi pravo. Pravo. Levo. Desno. Desno ili levo? Pravo. Čekaj, tvoje levo ili moje desno? Desno. Pravo. Gdje si ti to? Idi sam pravo. Desno. Ako ne odeš desno, pašćeš u kanal. Idi pravo. Smajno? Da. Pravo sad. Sad pravo. Slobodno pravo. Desno. Sad pravo. Ne, levo. Sad pravo. Pravo. Slobodno pravo. Ali malo u desno, nemoj da ideš u krivo. Tako sad idi pravo. Desno. Levo. Pravo. Tako. A kad bi mogao da vidim, bilo bi lepše. Ajde, pravo. Da, pravo. Kakav kanal po? Samo idi pravo, nemoj. Samo lagano. Malo brže možeš, slobno. Može to brže, ajde ti stavi posla. Desno. Tako. Ujebote, koliko je to? Sad pravo. Slobodno pravo idi. Desno. Sad pravo. Samo nemoj ideš previše, desno. I sad nemoj previše, ne. Pravo. Pravo idi. Vidi nešto, ne vidi ništa. Samo ti kreni. A bilo bi fazan samo da me ne navodiš, znaš, onda bi ideš zvar. Pa onda bi umro. Aj pravo. Ajde. Bravo! Levo. Sad pravo. Tako. Ovo je koliko levo, koliko desno. Samo idi. Da ne umreš. Ajde pravo. Levo. Pravo. Pravo. Desno! Upašćeš u kanal. Pravo. Desno. Taj kanal me se ljubio. Pravo. Desno. Pravo. Ajde. Ubiću se kad ti na ovo.
Evo je Laura. Pravo. Pravo. Idi pravo. Samo pravo, samo pravo. Laganini. Ne, idi desno. Desno? Sad pravo. Samo pravo. Pravo. Veruj mi, prati gdje ja. Pa ne mogu da ti ne povedujući. Desno. Još desno. Sad pravo. Pravo. Sad ću ja tebe odvesti tamo negdje. Samo sekund da puziram. Ne veze. Onda si javim, ti se nisam Ja sam zaboravio da mene sve. Aj pravo. Može samo pravo. Levo, desno. Sad pravo. Tamo je auto. A? Pravo. Desno, pravo. Tamo još pravo, slobodno. Pun gas. Slobodno, bez šale. Bez šale. Bukvalno nemaš ništa. Lagano. Ajde. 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 Slobodno idi pravo, bez šale. Desno. Pravo. Lijevo. Ti mene navodiš, nije fazno da me navodiš. Da ne odeš u drveće ili ovo. Ajde. Beži. Sve misliš da to neko drvo? Nije, pravo idi. Ajde. Pravo. Pa malo. Ajde, pravo. Samo idi pravo. Otišao se daleko nečega. Pravo. Tu gdje sam ja. Ajde, pravo. Idi pravo. Ma ovo nije... Ajde. Sad polako. Ajde, pravo. Znaš ti ovo nije? Što? Pa navodiš me levo desno. Pa ne umreš. A baš me bejte, šta je? Ajde. Ne. Ajde. Ajde. Nemoj sad, čuti. Dobro. Ide auto. Auto, idi desno. Levo. Levo ili desno? Levo. Mislim, meni je otišao levo. Da. Levo. Ideš u auto. Koji auto? Levo. Bijeli auto? Da. To je znači malo. Ne tamo. O, Bog te. Ti ćeš mene? Ozbiljno ti kažem. Šunak? I tako? Da. Ne smiješ, ne smiješ tamo. Zašto ti? Bandera. Blizu tebe. Desno idi. Levo. Tako. Ovdje je bandera, onda... Pravo. Čekaj, stani. Ako je bandera ovdje, a što znači kuće nije tamo? Ne. Pravo. Pravo? Da. Jesmo ovdje na broj 7? Nemam pada. A? Ne znam. Prava? Da, idi levo. A? Morat ćeš levo. Ako ovaj klip ne bude bilo 100 miliona predlaza, ja nisam ništa. Da. What the? Ja sam na čulku. Stani auto, stani na tu gdje stojiš. Dobro. Ja, da. Da. Kad ti glupa. Kako ne znam? Pa probao sad svaki neće. Ti došao ti je. Ovaj meni okrenuo na ovaj. Ovo dva. Najviše. Ovo je ovdje. Di ćeš tamo?
Moram da sam navlaki, bre. Daj, pokaži ako ne znaš. Našao si ovo. Ajde. Kada to ne ide tamo, onda... Ne. Vidio. Ajde, ne. Šta? Ništa, samo idi pravo. Levo. Pa ne znam. Ajde, pravo. Pravo. Ne smiješ tamo... Samo levo idi. Malo levo pa onda pravo. Ajde. Ajde, pravo. Sada, ako nisi snima ništa ušlo. Ne brini 9 minuta, sad će 10 minuta. Idi pravo. Kad ide tako nešto, ja ću stati. Ako nisam... Da moraš levo, moraš otići levo. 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 Moraš levo. A dvoko idem levo. Idi još. Dobro, ovo je... Sad pravo možeš. Ovo je naša verzija. Sad pravo. Pa sam še tu. Pravo. Moraš malo levo. Levo. Ne vodiš u krug, a? Ne. Moraš levo. Moraš levo. Da ne odeš u auto. Pa sad ćeš blizu biti njega. Idi pravo sad. Sad pravo možeš. Pravo. Levo. Ne. Evo idi desno pa ću vidjeti šta. Pipni. Rukama. Vidiš? A sad još. A, sad ćeš da vidiš. Da. E sad ide vamo? Ne. I možeš skiniš pojas slobodno. Šta možeš? Skini pojas. Neću. Idi pravo onda još. A? Pravo. Neću. Pravo ovako. Sad ću vidjeti. Desno. Levo. Levo. Pravo. Šta kažeš? Pravo. Smeju sad. Levo. Desno. A ti? Što ti? Da. Da ti kažem. Ja ne vidim ništa. Eto ga. Ajde, iđi. Ja sam mislio da smo tamo. Joj. Moram ovako na hlad, pošto se ne vidiš puno. Stani. Ovako. Evo vidite oko vas koliko je tejpi. Evo ga. A uf. Šta kažeš? Reci... Čekaj. Pa bilo je ono zanimljivo, ali navodiš me svuda. Zato što si bio blizu kanala. Pa dobro. Kako dobro? Idemo ovako, gdje si dodao šta? Jesi vidio snimala? Da. Mislim da ti zapravo cijelog. Pa da. Baš cijelog. A možeš ti povedati? Nema šansi. Može. A da nisi govorio ništa, bilo bi bolje. Pa ti bi onda upao u kanal. Pa ne bi. Pa ti ne bi. Ne bi upao u kanal. I bi, veruj mi. Ne bi upao. Ali to da? Pa valjda. Pa nisi ga svi? A, ispred moje kuće. Ajde, outro. Šta? Pa outro. Ne znam. Možeš kažeš, juh, skrpa. Čekaj da dođem sebi, čekaj. Ali sve mišljenje. Pa ne znam, bilo je zajebano. Nisi mi puno verovao. Mislim da me vodiš ovako u krug. Da tako je bukvalno ispred, idi levo, idi desno, idi levo, idi levo. Sve levo, evo te kod idem u krug. A ja nemam tu percepciju disa. Pa ti si pravi jedan korak levo. Ajde, da pokažem. Sad smo tu na onom delu gdje ja mislim da je meni bilo tejka. Znači ja sam osjetio ovo. Znači osjetio sam ovo, znaš šta je. Znači ja ovako sve. Nisi znao šta je tu? Nisam. A da mogu si da bukvalno se spateš tu? Da mogu sad, ja sam išao ovako. Ali ovdje mi je bilo tejka, ja sam mislio da on mene ovdje okreće. Sve si. Ideš tamo, ideš vamo, ali tejp ići s povezom. Čuješ? Da. Znači,
kako je u mojoj glavi bilo, ja idem, znači evo, ovoliko se ja mislio da se pešao, ja sam pešao u stvari ovoliko. Da. Kako? Što mi nije jasno? Ja sad idemo tamo gdje ostaje motor, pa ćete da vidite gdje. Neće vidjeti gdje. Nemojte njemu dolaziti. Neće vidjeti. Neće vidjeti. Znači, ako saznate, nemojte ni njemu dolaziti na adresu. Neće vidjeti. Evo, znači evo sad smo došli i sve smo rešili što smo imali da rešimo. Nisam očekivao da će tako kratko traje. Tih koliko, pola sata? Nije pola sata. Pa ako su krenuli, nije, Manje. 10 minuta snimka, koliko ima? Ne znam, vidjet ću. Nebitno. Videli ste, znači nemojte mi dolaziti samo na kućnu adresu, molim. Neću izaći. Jer samo ti si deo da se vidi tvoje kuće. Ne, pa da se krenuli. Da li nismo krenuli kad tako na kafe? Ne. Ali ako skontate di sam, ili skontate di on, nemojte da dolazite. Znači, ima to u neko vreme neko spava, nekad ne znaš ko. Nemojte dolaziti stvarno, neću izaći ni ja, neću izaći ni on. Ako dođete meni na kućnu adresu, ja ću... Znači, nemojte da vam izlazim onda. Znači, negdje u gradu može, ali... Ovako, ovo, ali ispred kuće nemojte. Znači, neće ovdje biti neki miting ili nešto. Znači, ozbiljno vam kažem. Ne zezajte se samo. Tako da, a sad, ja dok da snimam dalje i drugi klipove, a ovaj da editujem, tako da vidimo se u novom klipu do tada. Pozdrav!